za one ljude, pre svega koji rade u državnom sektoru, u javnom sektoru, plate se neće smanjivati uopšte, a od 1. aprila, kao što sam najavio, i hvala Ani što je prihvatila taj predlog, povećat ćemo plate svim zdravstvenim radnicima za dodatnih 10%. I niko neće izgubiti posao u javnom sektoru. Država Srbija to danas može da uradi. Ja ne znam da li ljude razumeju koliko je ovo veliki uspeh. Ne znam da li razumeju, zato što recimo skandinavska aviokompanija od 3 ili 4 zemlje sastavljena 90% ljudi otpušta. U Srbiji niko u javnom sektoru neće dobiti otkaz, a plate neće padati uopšte. Ma koliko da ovo traje, to možemo da izdržimo samo zahvaljujući izuzetno dobroj fiskalnoj situaciji u našoj zemlji, dobroj monetarnoj politici, jer Jorgovanka iskoristila do sada 2 instrumenta monetarne politike, a još imamo određene instrumente da koristimo. A kad je to važno, zašto je to toliko važno, ako pogledate recimo Sjedinjene Američke Države kao najmoćniju silu sveta, predsjednik Trump, a zaista sam, mogu da kažem, impresioniran načinom na koji se sve bori da sačuva američku ekonomiju, dakle, oni više nemaju monetarni instrument. Fed je spustio kamatnu stopu na nulu, poreze su već drastično smanjili u fiskalnom delu, teško da imaju još mere. Teško da imaju još mere, to vam govorim za ceo svet, mi imamo. I zbog situacije u kojoj se nalazimo, zbog niskog javnog duga, čim je došlo do toga, razume se, stigla je depresijacija dolara, što nama dodatno odgovara, te nam je javni dug snižen za dodatnih 0,2 do 0,3%. Odlično, imat ćemo nešto više novca, posebno što je Christine Lagarde rekla, zaboravite na deficit, zaboravite na stanje u budžetu i zaboravite na zaduživanje. Mi nećemo da zaboravimo, pošto ja gledam i mi gledamo kako to rade Nemci. Nemci kažu ogromne pare preko KfW, kako hoćete. Dakle, ali onda se malo stane sa tim. Posle reči Altmajera i Scholza, oni su pametni ljudi. Oni neće da troše ono što nemaju.